Čete sladoled? U, da, i sladoled, naravno. Ja! Wow! Njavi! Izvoli, da ne biš rekla da ti nikad niš prvoj ne da. Njo, čete od jagode sladoled ili? Aurora ima prvi. Čokolada! Ja dobro. Njavi! Onaj je prvi dobio, on će prvi do sladoled. I ja bi ice cream, ice cream. Pa zašto mi ga dopireš? Jer to tako treba biti. Drek na žbici. Ice cream, ice cream. Šefa recept, samo da se zna. A, master. Master chief. Prvo ja! Češ jagodu, Ivona... A dopri mi vrata da ne nastradam. Čokolada. Čokolada. Prvo dobila! No vika ti. A ja bi malo jedno, malo drugo. Ne može, samo jedan, mama, je tako? Moje moči. Marciban? Ma marcipan? Ni. Nego šta je? Butter vanilija. A butter vanilija? Ice cream. Šta nam treba satara za to provali? Daj ti... Pa dobro, piruni imamo. Dajem ti meni sladoled. Zašto je moj lakat i ja upravo? Da ga panovati. A zovi Jakija da dojde. Ora, ja naš uvadi. Ne mogu više, jer je ledeno jako. Znači, opet sam ja... A jebi ga, djeca su prva. A smo bili rekli da nećemo kleti. O, Ivona, teraj konje. Teraj konje. Ja zaslužim još. Kako ti je rekao tata kad si plivala? Jel, bi sve počerala. Sonja skužila što ti govori. Počera ona njih. Ma evo ti, dojdi. Evo ti još. Na, ne biš ostala sve. Još. Jer mi se utopio. Aurora je pila sva sladoleda. Ma ja na kraju neću ni lava, ni tigra. Ajde, čeraj. Sefi, ja sam ovo 3 puta. Preporučam svima da gledaju Masterchef. Viš gdje pametan se snajde. To ti je od ljubavi. A od ljubavi, a nije od žene. Čeo ponesem čopići. Nego šta?